da prosto eto izrazim zahvalnost na samom početku što ste došli, odvojili vreme da pogledate ovu izložbu i da vas ujedno pozovem da se pridružite i aktivnostima koje slede, kao što je Sanja napomenula. U petak nas očekuje edukativne radionice u Pirotskoj gimnaziji, u subotu imamo šetnju sećanja koja je namenjena našim najmlađim sugrađanima u prvom planu, ali i svima ostalima koji žele da se tome pridruže istom onom rutom ili onim putem kojim su Jevreji poslednji put koračali u tom, da kažemo, egzodusu koji ih je zadesio marta meseca 1943. godine. I poslednji deo tih manifestacija će se završiti dodelom medalje pravednika nekadašnjem predsedniku Pirotske opštine Ljubomiru Ljubi Ljubenoviću, što će biti u ponedeljak 13. marta. Što se tiče ove izložbe, ja mogu samo da kažem da je ona urađena zaista na jedan izvanredan način. Izvučeno je maksimum iz minimuma, ako mogu tako da kažem, odnosno iz ono malo dokumentarne i fotodokumentacije koju posjedujemo, uspeli smo da priredimo jedan istorijski put pirotskih Jevreja od njihovog dolaska u Pirot i života na ovim prostorima, pa maltene do tog poslednjih dana i do tih poslednjih nedelju dana koji su proveli u Pirotskoj Sokolani, odakle su, nažalost, krenuli na poslednje putovanje sa kojeg se skoro niko živ nije vratio, sem onih koji su na sreću umeđu vremenu spašeni. Kako je već mnogo ranije primećeno da rat i ratne strahote kao poslednje žrtve imaju često istinu, imaju često i sećanje kao nešto što promiče umeđu vremenu i polako bledi. Naša ideja sa ovim aktivnostima je upravo da to sećanje negde očuvamo, da prenesemo mlađim generacijama, ne samo zbog Jevreja, ovo je samo zapravo paradigma velikog stradanja koje je doneo ljudskoj civilizaciji 20. vek. Ovo je paradigma svih genocida i zločina koji su se desili i na tlu Evrope, ali i van Evrope u tom periodu. I Jevreji su, nažalost, eto, za naš grad simbol tog stradanja i jedan trenutak gde se Pirot zapravo suočio sa tim strašnim danima Holokausta koji su tada dominirali u čitavoj Evropi. Ideja je zapravo pragmatična, ideja je da se ne samo ne zaboravi zločin, nego da se iz toga izvuku i neke pouke za budućnost i ideja je da se setimo tog multikulturalnog, multikonfesionalnog Pirota koji je nekada postojao, gde ste imali na svega par stotina metara, jedni pored drugog su zapravo živjeli Jevreji, pravoslavni Srbi, bilo čak i katolika, bilo naravno i muslimana. Tu nedaleko od nas se nalazila jevrijska sinagoga, odmah preko puta nje malte ne najveća muslimanska džamija, a stotinak metara dalje i naša najstarija gradska pravoslavna crkva. Taj suživot je trajao vekovima, iznedrio mnogo toga lepog i korisnog za ovu sredinu koju mi danas pripadamo, zato Jevreji zapravo i zauzimaju jedno zaista posebno mesto i treba ih se sećati ne samo zbog toga što su na taj način svoj životni put završili, već zato što su iza sebe ostavili jedan bogat i raskošan kulturni život i jedan suživot koji, kažem, ovde vekovima trajao.